Odrasla lica, korisnici porodičnog smeštaja, pored toga što nemaju nikog u porodici koji bi brinuo o njima, često imaju i određeni stepen smetnji u razvoju, što ih ne sprečava da na kreativnim radionicama ovladaju manualnim veštinama u izradi nakita. Radionicu je u organizaciji Centra za socijalni rad u Staroj Pazovi vodio naš poznati dizajner nakita Vojislav Žakula. Pokušavamo da nađemo rešenje da neke svoje trenutke sebi uvesele kreativno, zabavno i da možda im to bude i hobi i posao. Nikolina Lemajić je korisnica projekta smeštena u Novim Banovcima. Rešena je da se zahvali ženi koja joj je pružila dom. Trebamo svašta po nešto, ja ću sad evo ovaj brož da napravim Milki. Možda meni je to ovako jako draga osoba, pa ću da je napravim i eto. Šta si sebi napravila? Pa ja sam evo na ovaj nakit napravila. Cilj ovakvih radionica je da korisnici provedu kvalitetno vreme, ovladaju manuelnim veštinama i svojim rukama naprave nešto što im je ranije možda bilo nestvarno, kaže Vesna Đorđević, socijalni radnik. Ovo je jedna od prilika da se međusobno druže, da unapređuju svoje socijalne kontakte, da se oslobode u ovoj sredini gde naravno dokazuju u stvari da životom u hraniteljskoj porodici mogu da napreduju, da usavršavaju svoje veštine jednako kao i drugi svi građani. Do sada su održane radionice posvećene zdravlju, a uskoro učesnike projekta očekuju radionice muzike, pravilne ishrane i dekupaža. Projekat porodičnog smeštaja za odrasle i stara lica finansira Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova.